rekao je vozač. O Bože, jecao je Tomas, eksplodiraću, eksplodiraću. Ugasili su njegovu vatru. Osjećam bol, šištao je Tomas. Zaustavili su se van poslednje stanice. Otkačili Eni i Clarabel i odvezli Tomasa, koji je i dalje šištao na sporedni kolosek. Dok je redar telefonirao i zahtevao inspektora za lokomotive, vozač je pronašao table ispisane velikim slovima i stavio ih ispred i iza Tomasa. Opasnost, ne prilazi. Uskoro su stigli inspektor i debeli kontrolor. Razvedri se, Tomase, rekli su, uskoro će sve da bude u redu. Vozač im je ispričao šta se dogodilo. Blokirala je odvodna cev, rekao je inspektor. Pogledat ću rezervoar. Popeo se i zavirio. Zatim je sišao. Izvinite, gospodine, molim vas da virnete u rezervoar i da mi kažete šta vidite. Naravno, inspektore, odgovorio je debeli kontrolor. Popeo se, pogledao i zamalo pao od iznenađenja. Inspektore, prošaputao je, vidite li ribu? Bože moj, kako je riba dospela unutra vozaču. Sigurno da smo je kofom pokupili iz reke, odgovorio je Tomasov vozač. Tomase, ti i tvoj vozač ste bili na pecanju, ali vidiš da ti riba ne prija. Moramo da je izvadimo. Svi su pecali po Tomasovom rezervoaru dok je debeli kontrolor nadgledao i govorio im kako to da izvedu. Kada su izvadili svu ribu, priredili su piknik. Ovo je odlično, rekao je debeli kontrolor. Ali vidiš da tebi riba ne prija, Tomase. Ovo ne sme da ti se ponovi. Neće, gospodine, tužno je rekao Tomas. Lokomotive ne idu na pecanje. Previše je neugodno.